Deo, nemo, deo. Gde ste? Momci! Gde ste, momci? Gde ste, momci, što rodite dole, dište se? Tu smo, prijatelj. Sve sam ih razbucao, sve sam ih razbucao. Vidi ovo, vidi ovo, šta je ovo, šta je? A to je to, šta je to, vidi ovo, ja vidi ovo. Studenta sam poslao kući da uči, političara da piše memoare, a pisca da čita malo i šta drugi pišu. Momci, vraćam dug i to duplo kao što sam obećao. Evo tebi, tebi nema, ti mi nisi ništa pozajmio, ti mi nisi ništa pozajmio. Prijatelju, šta je ovo? Nama li trebaju odela da idemo kupaći kaputi po ulicu, pa... pa kupite odela, jebate, kako para imate?